Zdravo, dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo ribu sa povrćem zapečeno u rerni. Idemo! Prvo što ćemo raditi, kilogram krompira iseći ćemo na debljinu otprilike 5 mm zato što ćemo ga prvo pržiti pa kasnije ide u rernu. Sljedeće što radimo, u tiganj sipamo malo ulja, 1-3 do 4 supene kašike i sačekat ćemo da se ugreje. Kada se ulje ugrelo, jedan deo krompira ćemo staviti da se prži. Kada smo ovako stavili krompir, pržit ćemo ga dok ne uhvati koricu, znači delimično da bude pečen i zato ga pečemo iz dva puta. I evo, posle par minuta prženja, kada ovako krompir uhvatio koricu, okrećemo i drugu stranu i propržimo još samo 3 do 4 minuta. E, i ovako delimično propražen krompir izvadit ću i staviti na dno vatrostalne činije. I kada smo ovako poređali dole krompir, sada stavljamo da se prži druga tura krompira. Dok nam se krompir prži, za to vreme isickaću dve glavice crvenog luka, ovako na tanke šnitice. I evo, kada smo propržili i drugu turu krompira, i nju ćemo staviti u vatrostalnu činiju. Poređat ćemo dole po dnu. I kada smo poređali krompir, sada ćemo propržiti na istom tom ulju dve crvene glavice luka. I dok nam se luk prži, 500 g šampinjona iseći ćemo na listiće. I kada je luk ovako omekšao, sada ćemo njega poređati preko krompira. I kad smo poređali ovako lepo luk preko krompira, sada u isti tiganj sipamo dve supene kašike ulja i propržimo šampinjone. Šampinjone pržimo dok ne omekšaju i dok sva tečnost ne ispari iz njih. I evo, kad su šampinjoni omekšali i suvišna tečnost je isparila iz njih, sada ćemo začiniti. Uzet ću malo soli i začinit ću ovde luk i krompir i malo bibera na šampinjone i malo bibera na luk i krompir. I sada ćemo šampinjone da preručimo preko luka i krompira. I sad od ozgo stavljamo pržene šampinjone. Sljedeće što radimo, filete smuđa. Vi možete koristiti bilo koju ribu volite, da li morsku, da li rečnu. I seći ću na ovako komade. Sad opet u ovaj tiganj gde smo sve prethodno pržili, sipamo malo ulja, rasporedim svuda i ribu okrećemo, kožu prvo nju pečemo sa donje strane. Zapeći ćemo jedno samo 2 do 3 minuta da se uhvati korica, pa ćemo krenuti na drugu stranu. I evo, posle par minuta okrećemo ribu na drugu stranu. I za to vreme dok malo propržimo ribu i s ove strane, jedno 2 minuta, uključimo rernu da se greje na 200 stepeni. I kada smo propržili ribu, poređat ćemo je preko povrća. I sada ćemo i nju malo začiniti. Uzet ćemo malo soli i bibera, samo ovako da poređam, nemojte dugo da je pržite, da se ne raspadne. Malo dozgo soli i malo bibera. I sad ćemo napraviti preliv za ribu. Ovdje imam biljnu posnu pavlaku. Evo vidite, nju koristim. Stavit ću malo suvog začina C začin ili vegeta. Malo soli i malo bibera. I to ćemo sada promešati da se sjedini.
I ovako pripremljen preliv sad ćemo sipati preko ribe i povrća. I ovako pripremljenu ribu i povrće nosimo u prethodno zagrejanu rernu 200 stepeni na 30 minuta da se peče. I evo, naše jelo je gotovo. Sad ćemo posuti odozgo sveži peršun pa ćemo ga poslužiti. I evo, sad ćemo naše jelo poslužiti. Videli ste kako se veoma lako i brzo priprema. Kombinacija ribe sa ovim povrćem je izuzetna u kremastom sosu. Riba je sočna i mekana. Idealna za ove posne dane, za vegetarijance i za svakoga ko želi malo da proba nešto novo. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i naravno obavezno probajte da pripremite ovu ribu sa povrćem. Prijatno!